Još dva, tri detalje u ovih pet meseci. Kako je situacija što se tiče kanalizacije, kako je situacija što se tiče sveukupnog poslovanja, svemu kratko, i kako je situacija što se tiče mehanizacije tehničkog parka, da tako kažem. Što se tiče, evo, krenut ćemo od tehničkog parka, da, ovo, jako je to bilo zadnje pitanje, znači mi smo juče dobili novi ravokopač. Vrednost ravokopača 57.000 evra, 30% je donacija, znači mi ćemo nekih 40.000 evra da platimo, sve ostale donacije. Ko donira? Iz programa KFE-a. Bravo. Znači, mi ćemo u narednih 7 do 8 meseci obnoviti potpuno vozni park. Znači, kao što sam rekao, ravokopač, jedan od najboljih trenutno ili prvi na Balkanu koji je došao u Pirotski vodovod, je već kod nas, danas ga registrujemo, već od sutra na terenu. Do kraja juna meseca očekujemo da dobijemo još jednu cisternu za vodu. Imali smo situaciju u čitavom gradu, nismo imali ni jednu cisternu, sada će imati vodovod, dve cisterne i komunalac dve, što je sa neke stanovište bezbednosti i vodosnabdevanja naravno bilo neophodno. Zatim sledi nabavka dva kamiona za potrebe naših majstora, radnika, znači to će biti Mercedesovi kamioni, nešto što je trenutno najbolje. I očekujemo još jednu tri automobila za naše majstore, tipa Dacia Caravan, koji su se pokazali u eksploataciji fantastično. Znači, što od toga vi finansirate? Koliko je vrednost? Pa ja sam evo rekao, 57.000 evra košta rovokopac, 30% je donacija, znači mi plaćamo nekih 40-ak. 67.000 evra će koštati cisterna za vodu, opet je 30% donacija. I za sve ove ostale nabavke, znači imaćemo taj isti odnos, 70% su takozvani meki krediti i to što mi plaćamo u roku 10 godina, a 30% je donacija. Mislim da je ovo bila sjajna prilika da obnovimo potpuno vozni park. I ono što verovatno sledi na kraju godine, to je kanal Jet ili još jedna cisterna za čišćenje slivnika. Sada imamo samo jednu, hoćemo da i tu malo ubrzamo ovaj taj proces održavanja kanalizacije, već ste me pitali stanje kanalizacije, pa evo pokušat ćemo da budemo malo brži i bolji kada je u pitanju i kanalizacija. Znači, mnogo para će biti uloženo u mehanizaciju u ovoj godini i potpuno ćemo imati novi vozni park.